Mirka Vasiljević kaže da je napustila porodični dom sa decom i da je pobegla iz Beograda. Glumica je otkrila da je za vikend otišla do Zlatibora. Naime, ona je spojila lepo i korisno, odnosno posao i zadovoljstvo, tako da se trudi da maksimalno uživa. Istine, za vikend sam otišla na našu prelepu planinu Zlatibor. Danas se vraćam kući. Nisam znala da li ću biti u mogućnosti da se javim, uhvatila sam slobodan vikend, a kada si sam sa decom, svi senzori su uključeni. Ali, Bogu hvala, sve smo uspeli da organizujemo. Pobegli smo malo od beogradske vrućine. Sve što je lepo, kratko traje. Stvorili smo lepe uspomene, a vraćamo se jer sutra putujem na Kosovo i Metohiju zbog snimanja. A kada se vratim, idem na odmor sa decom, ispričala je Mirka. Nekako mislim da je to najkorisnije kada čovjek može malo da radi, malo da odmori. Što se tiče Vujadina, on ne može sa nama da ide na odmor. Počinje mu prvenstvo. Na pripremama je u Rusiji, imamo ga samo tu pred kraj maja i to je tako. Gledamo da sve iskoristimo, organizujemo. Nekad ide lakše, nekad teže. Meni je lakše tokom njihovog odmora. Nema više glavobolja, kontrolnih.